Asocijacija žena Bagljaša povodom uskršnjeg praznika organizovala je uskršnji bal 21. aprila. To je već godinama tradicija na Bagljašu. Znači, okupljamo naše društvo koje je pri asocijaciji i društva još koje nam se pridruže. Večeras imamo negde oko 150 ovde gostiju prisutnih iz raznih, iz cele Vojvodine skoro, tako reći, da proslavimo ovaj dan. I posle ovoga uskršnjeg bala mi uvek odradimo jednu humanitarnu akciju gde se dogovorimo kome i gde bude potrebna, to od svake godine tako radimo. Ovo je samo jednom godišnje uskršnji bal, znači drugoga dana uskrsa svake godine. Inače drugo ne pravimo ništa, to nam je sve što pravimo. Članice asocijacije žena zahvalile su se njihovoj predsednici Mariji Raškov. Zahvaljujemo se našoj dosadašnjoj predsednici Raškov Mariji i predajem joj ovu zahvalnicu što nas je 4 godine vodila i što je vodila računa o nama. I ovo, Marija, izvoli. Hvala. Hvala, Trina, ja se zahvaljujem i vama. Slavlje je trajalo do kasnih noćnih sati, a okupljeni su uživali u zajedničkim trenucima proslave Uskrsa.